Junsko zasedanje Socijalno-ekonomskog savjeta grada Pirota obeležila je diskusija o 7 tačaka dnevnog reda. Stanje privrede na teritoriji okruga, tačka koju je predložila Unija poslodavaca Pirota. Otvorila je sednicu Socijalno-ekonomskog savjeta koji čine predstavnici Unije poslodavaca, grada Pirota i sindikata. U svetu se stvari poboljšavaju, a nadam se će i u Pirotu tako biti. Mi imamo pad, prosječni pad plata u Pirotu već konstantan, tako da verovatno je potrebno da i mi ćemo na socijalno-ekonomskom savetu predložimo neke mere koje bi mogle da se urade da bi se na neki način poboljšala privredna situacija u Pirotu. Šta treba uraditi? Pa u svakom slučaju treba uraditi opsežan i kažem kvalitetan dokument koji će sagledati sve aspekte. Mi smo malo pažnje posvetili malim i srednjim preduzećima. Tako da verovatno treba preduzetnici i malim srednjim preduzećima uz mere koje daje država da imamo i neke mere lokalne samouprave. I predstavnici sindikata koji ove godine predsedava savetom ističu značaj razmatranja mehanizama pomoći privredi. Evidentno je da prosek zarada u gradu konstantno pada. Vidjet ćemo koji su razlozi, evo ja mogu da kažem sa sindikalnog stanovišta, recimo firma Makaron je zatvorila svoj pogon, tu je od početka krize kod njih 300 ljudi je ostalo bez posla, imamo i situaciju da naši radnici idu van Pirota, ne mora da se pominje inostranstvo, ali evo, prešli su da rade u fabrici Leoni, u Malošištu, to je isto znači, van ove naše statistike. Imamo stalni pad zarada, mnoge firme isplaćaju minimalac i to utiče na prosek zarada u gradu. Članovi Socijalno-ekonomskog saveta razmatrali su predloge mera populacione politike i gasifikacije grada. Sindikat je dao dva predloga. Predlog za postavljanje semafora na po njima ključnim raskrsnicama u Pirotu u cilju povećanja bezbednosti dece i predlog za donošenje uredbe obavezama vlasnika kućnih ljubimaca u cilju povećanja bezbednosti građana i održavanja higijene.